Mala, ajde, ne boj se. U narednim minutima probat ćemo bar slikom da dočaramo da floskula tvrdoglav kao magarac nije tačna. Više od 100 grla verno slušaju svog gazda Mileta. Kad malo podvikne, oni staju u red i jedan po jedan u koloni odlaze sa mesta za mužu do štale. Magarice su mirne dok se muzu i umiljate, a u ovom domaćinstvu žive kao kućni ljubimci, valjda zato i daju puno mleka. Ponekad ja uveče ih odvajam i onda kažem, ajmo male, ona jedna za drugom, idu tamo gdje su mužene i pula dosta i tu. Znači, ja mogu 24 časa da odvojim magarice od puladi, ali ne smem dok nemaju 2,5 do 3 mjeseca, jer mladi su. I kad ih odvojim, onda ja muzem do uveče, uveče i puštam kod puladi, znači 24 časa ne muzem, znači tako. I sve po narudžbini, ja neću da zamrzavam mleko i nemam ni vremena toliko za te stvari, ali ja imam čovjeka koji nosi mleko, on raznosi po gradu i tako je i meni dobro i njima. Od brojnih činjenica izdvaja se da je magareće mleko po svom sastavu najsličnije majčinom mleku. Ne sadrži štetne bakterije koje bi mogle da naškode zdravlju novorođenčeta i sadrži 60 puta više vitamina C nego kravlje mleko. Pije se sveže, neprokuvano, deca, deciliter dnevno, odrasli i više. Magareće mleko nešto izuzetno. To je kvalitet jedan. Ja sam najmlađu bebu imao od mjesec i pol dana i kad kažem roditeljima kako da rade, tako radi i ne može da pogreši. Znači, jako je lekovito. Vidite i na samoj flaši, na samoj etiketi, da vam ja mnogo ne pričam. Meni su priča rezultati. Jer ja kad čujem rezultate, ja sam najsretniji. Prema nezvaničnim podacima, u Srbiji se gaji tek 1000 magaraca. Mile Plavšić iz Kovilja najveći je odgajivač magaraca u Vojvodini. Kako kaže, ove životinje nisu zahtevne za uzgoj, a liter magarećeg mleka košta kako gde, od 20 do čak 50 eura. Ja držim isključivo balkanskog magarca i to su genetički resursi Republike Srbije. Tako da, to je očuvanje rase, jer mnoge su rase izumrle. I sad kao, to je i Evropska unija i svi nas u tim podržavaju, da očuvamo, da imamo nešto, ne do Bog da se sutra desi nešto, jer mi nemamo banku gena. Ja uživam u tim, nemam ja neku. Ja kad sam na nuli, ja sam sretan, sam ne volio da se ispod nule. Jer prošle godine nam nisu dali subvencije za genetičke resurse. Evo, ove smo godine dobili. Kako tako, ja ne znam da li su svi, ali jedva smo dobili. Subvencije koje dobija od države za magarice i priplodne magarce, Mile investira u hranu. Za sve životinje na imanju potrebno mu je 5000 bala deteline i slame, mlevenog kukuruza, zobi, stočnog brašna. Ja moram da muzem najmanje 4-5 puta dnevno. Svaka 3 sata muzem. Nekada litru, nekada 7 deci, neka pola litra, jer nisu ni magarice sve iste, jel? Tako da, ja sam najsretniji kad čujem da je osobama dobro. Imao sam čoveka, pa vidjet ćete onu sliku što me njegov deda Marko, deda Uramio Marko imao 4 godine, sad ide u 4. razred iz Vojke. Znači, izlečio se dete, jednoga momčina je i ja sam najzadovoljniji kad čovek pomoći. Nije samo bitno novci. Ako ja samo nekog treba da, što kažu naši, odarem, da bi ja, meni je, mnogima ja i poklonim, vidim u kakvoj su situaciji i onda ja znam u kakvoj sam ja bio situaciji, tako da ovo samo pokrijem troškove što kupujem hranu i to, a drugo, najvažnije je kad čovjeku pomogne. Magareće mleko nema da se kuva, drži se u frižideru, mlađa deca piju do 10 godina dnevno, odrasli
dva deci. Deci zajutra, deci uveče. A deca piju pola deci zajutra, pre doručka ili večere zapravo dva put piju dnevno. I znači, ako mala deca ne može da piju hladno iz frižidera, ja kažem roditeljima u čega uspete, pa onda u jednu šerpicu tople vode, samo malo da se smlači, jer čak pre jedno dva meseca nošeno na analizu zamrzavanja. Zamrzne se i ne znam koliko dana se stojalo, odmrzne ga, ne gubi kvalitet. Znači, kao da je sad pomuženo, a da stoji, na primjer, dve nedelje, mjesec dana, tako da... Pa dobro je za mnogo vrsta bolesti, astma, bronhitis, suvi kašalj. Čak evo moj prijatelj, nažalost ovaj iz Subotice, jedan pošteni čovjek, ležao od godin dana i dva mjeseca od leukemije, izlečio se, jednoga sad drži magarice i on muze proda i za njegovu porodicu. Da ima uvek, piju svi, unučad i cijela komplet familija. Po magareće mleku ovaj čovjek poznat je i van naše zemlje. Čak su mi iz Čikaga zvali. Ja ne šaljem, dođu, na primjer, ja, jer tom brzom poštom ja ne znam kada će se tići pa da se ne bi pokvarilo. Znači ja volim kad dođe čovjek od mene, uzme i onda kad oni imaju te zamrzivače, meću u te zamrzivače i nose. Ti kažem, iz mnogo država i ja pitam kako je, čujemo se mi sa tim mojim prijateljima. Ja volim kad čujem da je pomogao se. Imao sam čovjeka, jer da li je stare Pazove ili ne mogu da, koji je ležao od astme, nije mogao da ustane, na kraju je tero bicikli. To mi je najvažnije. Sve drugo, novac, ko ne vole novac i svima nam treba. Ali zdravlje je najpreče u čoveka. O blagodetima garećeg mleka pisao je još Hipokrat. Plavšićev najmlađi konzument bila je šestomesečna beba, ali rado se seća mnogobrojne dece kojima je pomogao. Jedna od njih je sada već 20-godišnjakinja iz Zrenjanina. Zove mene njen otec i pita me za mleko, koliko ima. I dođe, odnese čovjek, devojčica počela da pije i počela je da povraća. I ređu stolicu. I otec njen zove mene i kaže, Mile, šta si mu radio s detom? Rekao, povraća, kaže, da. Jel ima retku stolicu? Kaže, da, sve u redu, dovedi da je vidim. I kad se me vidio, imala je 11 godina. Nikad je neću zaboraviti, ja mislim da i ona mene neće. A nisam znao da je njena mama doktorka, jel? I sad tu po priči, rekao, devojčice moja, kada ovo popiješ, ti si zdrava osoba, setit ćeš me kad uzimaš 18, pa kod ovo, Bog da i mama. A njena mama, ja ne znam da je doktorka, pa je malo prepametna, znaš. Ja odmah ocenim po čovjeku i pa ja kažem, gospođo, a zašto vi vašim djetetu niste pomogli? Šta ćete vi kod običnog čovjeka? Vi ste obrazovani i to fakultet i sve. Rekao, znate koliko vaša ćerka ima bakcila u crevima samo? 5. A još 2 neću da vam kažem. A ona mene rekao, nikad vam neću kasi. Zašto ste došli kod mene da vam pomognem djetetu, a ponizili ste me. I kad je napunila 18 godina, ona je došla sa tom njenom mamom, zagrila me i slikala me. Od tog nema veće zadovoljice rada. Znači, ne radim ja ovo, ja radim to preko 20 godina i znam šta radim. I niko mi ne može kasiti da sam ga prevario. Plavšić poziva mlade da se vrate na selo, ali i državu da omogući jače subvencije kao i pašnjake, kako bi životinje na njima prirodan način išle na ispašu. Ne može selo bez pašnjaka. Ne može selo bez petla, kera, bilo šta. Ako komši ne sme, moje su komšije jako dobre. Ja bi bio nekorektan kad bi kazao za komšije bilo koje šta. Smeta ker laje. On im smeta peto što kukureče. Ajde, u kojim smo mi svetu. Znači,
Mladene ne možete. Ovo što kupuju kuće mladima za selo, nisam protiv toga. Ali ti treba mladi da imaju iz čega i da žive. Nije sam kupiti kuću iz čega živiti. Znači mora nešto raditi. Mora da se uskladi selo da ima i pašnjak i da ima stado. Ne možemo mi sad, ko je sad, ja imam svega 4 jutra zemlje, a kupujem, dala mi je država u zakup. Ja ne mogu, meni bi trebalo sada da ne pravim silažu, da nemam silažu, meni bi trebalo od 25 do 30 hiljada bala deceline ili sena. I onda, a računajte sad, detelina je od 400 do 500 dinara, pa koliko puta, onda nema tu velike računice. Ja sam zadovoljan i kad sam naludan. Meni ne treba, ja sam živio što sam preživio, a volio bi da sela ožive. Ali sela ovako nikad neće doživjeti ako se vodi pogrešno. Jer sela svaka moraju da imaju pašnja. Znači na pašnjaku zna se šta pase, šuma je šuma, pašnjak je pašnjak. Na kraju razgovora naš domaćin zaključuje da je sa životinjama lakše nego sa ljudima. Ja magarce izuzetno volim, zato su plemenite životinje. Kažu, magarac je tvrdoglav. Ne, čovjek je tvrdoglav i 5 puta. Ja to tvrdim. Sa životinjama se ja lakše dogovorim nego sa ljudima. Jer ljudi su čudna stvar. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.